Bezo, Bezo, ti si glavni šef. Reci, jel se slažeš ti ili nema posle da mi ruši bager? Da, ono toga mi. A? Samo ti pristani i značeš ko se sve ćeš znat. Rez da može. Ha? Dajem da djete ti moraju, da djem, da postavim. Sutra da ste mi sad. Ove su nam, mislim, pretkane. Pa ima i ovo. Ovo radi ženska. Ovo je treba to, mislim. E, trika, brete, mana se i vam. Ko? Ćao, sine. Pita barbika za tebe. Ja mislim, onda sam drama, treba se, mislim, da je. Jes. Uzeći ja sve. Ovo je onaj doktor iz Austrije, sam bil kod njega.